Influenca je moja 5. knjiga. Nakon 2 romana vratila sam se pričama. To su ljubavne priče, ali ispod površine ima još nekih stvari. Prvo je tu jedan dečak koji je psihički i emotivno zlostavljan, zatim jedna naivna brucoška, glumica srednjih godina i tako dalje. Nisu svi junaci pozitivni. Nailazimo i na jednu ženu koja odlučuje da životne probleme rešava najstarijim zanatom, što je danas postalo dosta popularno. Samo se lepo ušminka i upakuje lažna osjećanja i može da prođe. Sam naziv influenca ili viroza i metafora za pritiske iz spoljašnjeg sveta kojima smo svi izloženi i borimo se protiv njih kako znamo. Ali da bismo znali kako da se borimo, treba definisati problem. Laka literatura nudi rešenje u obliku bežanja od stvarnosti, dok ona ozbiljnija navodi čoveka na razmišljanje. Na početku knjige su 3 citata. Prvi je Nikola Tesla koji je rekao: veliki broj ljudi nije svestan šta se događa oko njih i u njima i milioni postaju žrtve bolesti i umiru pre vremena upravo zbog toga. Drugi je Andrić koji kaže: zadatak je pisca da pomogne čoveku da se snađe u psihičkom i moralnom vrtlogu u kojem živimo od uvek, a osobito danas. To je Andrić rekao 72. godine prošlog veka, ne znam šta bi rekao ove godine. Treći je citat Virginia Woolf koja kaže da je bolno podsjetiti se neprimerenosti ljudskih odnosa, da je najsavršeniji krhak i da ne može podneti ispitivanje. Dalje, ne bih trošila vreme na tumačenje dela, to je posao kritičara. Pročitat ću jednu od priča da vidite kako to izgleda. Naziv je Baloni živih boja. Da li da okrećemo trpezariju u boju šljive ili boju kajsije? Da, naravno. Šta naravno? Pa to, naravno da volim kompot. Mama je u šljive i kajsije stavljala ceo orah, naučit ćete kako se to radi. Trenutak zbunjenosti smenjuje nalet smeha, zvučan poljubac i jedna obla zadnjica već se gnjezdi u njegovom krilu. Muškarac zadovoljno razmišlja. Eto, nijedne prekorne reči, čak se i nasmejala. A osmeh joj je čaroban. Usne se šire, mekane, podatne, a oči stiskaju kao da pokušavaju da sakriju svu tu detinju naivnost i bezazlenost. Izgleda kao da će se rastopiti od sreće. Naravno, od sreće što se udaje za njega. A Maja se premišljala mesecima, postavljala 1000 pitanja, oklevala, sve dok on nije presekao, odlučivši da stavi tačku na vezu koja se nije odvijala u skladu sa njegovim očekivanjima. Maja i njen 4-nožni raspršivač dlaka. On se maši za džep i izvadi maramicu. Čim pomisli na njega, kija mu se. Našla ga je pored kontejnera dok je bacala smeće. Velik crni pas, ružan i nekako kabast, sa 4-ugavnom njuškom i sitnim podmuklim očima. Mešanac ukršten od ko zna koliko različitih vrsta. Stajao i gleda u nju. Ona je razvezala vreću sa smećem, napipala pileću kost i izvukla je. Stavila ispred njegovih nogu, a on je prvo počeo da maše repom, a potom uzeo kost. Od tada se nekim čudom uvek nalazio na istom mestu kada bi Maja bacala smeće. Goran se nadao da će joj vremenom dosaditi da hrani lutalicu, ali desilo se suprotno od toga, najsuprotnije moguće. Jednog popodneva su krenuli u nabavku i dok je on otključavao kola, Maja je primetila psa kako krklje i kašlje kao da će se ugušiti. Alavac je brzo jeo pa mu se zabola kost u grlo. Ona je prišla, nežno mu podigla njušku i polako zavukla ruku u razjapljenu čeljust. Goran se setio kako je prvo pokušao da je spreči, a potom stajao kao oduzet, u strahu da će i očnjaci zaparati kožu, da će je ugristi, da je luda, da ta džukila sigurno nije pelcovana, šta ako ima besnilo, šta. Ne mora to uraditi namerno, ali pipkala mu je prstima unutrašnjost grla, dovoljna bi bila jedna slučajna refleksna radnja da je povredi. No oštri beli šiljci ostali su kao fiksirani u položaju u koji ih je ona namestila. Nisu se pomerili ni za milimetar. Kad je izvukla kost, pas je legao po trguške, umorno spustivši njušku na njene patike i ostao u tom položaju.
Ona je čučnula i počela da ga miluje po vratu i leđima i da mu tepa. Ne boj se ti, lepi moj, od sada ću se ja brinuti o tebi. Potom je podigla glavu okrenuši se prema njemu. Zvaću ga Frenki. Je li to skraćeno od Frankenstein? Taj mešanac je sklepan od 100 vrsta i od svake je pokupio najgore osobine. On me voli. Idi ti samo u supermarket, imaš spisak u torbi. Moram dobro da ga okupam. Znam ljude koji se manje brinu o sopstvenom detetu nego ti o tom psu, rekao je očekujući da će se ona nasmejati. Ali nije. Naprotiv, smrkla se kad je odgovorila. Onda bi im trebalo zabraniti da imaju decu. Trebalo bi da postoji neki test i samo oni koji polože. U stvarnost ga vrati raspevani glas. Koji je tvoj PIN? Šta? Htela bi da zapišem tvoj PIN. Šta će ti to? Sutra idem s tvojom mamom da gledamo tepihe i zavese, pa sam mislila da ponesem tvoju karticu, da mogu da podignem novac sa bankomata ako nešto izaberemo. Ali ako ti hoćeš da ideš sa nama, ne, evo piši, 9065. U prvom trenutku ga je začudilo što ona traži tako poverljivu informaciju, ali seti se da su zajedno već 5 meseci, planiraju svadbu i prosto se zastide pred samim sobom zbog prvobitne nepoverljivosti. Roditelji su mu kupili stan, a opremanje su prepustili njemu i njegovoj budućoj ženi da to urade prema svom ukusu. Izabrao je dvosoban na prvom spratu, logično. Potkrovlje 4. je za golubove, nije za ljude. To je pokušavao da objasni Maji, a ona je govorila o velikoj terasi gde bi postavili žardinjere sa cvećem i leti bi sedeli i pijuckali hladna pića i posmatrali kako oblaci klize po nevidljivoj putanji i slične stvari koje su samo za nju imale značaja. Ma da, Maja se uvek bolje snalazila među životinjama nego među ljudima. Za svaki intenzivniji dodir sa ljudima bio je potreban on, kao posrednik, tumač. I kad bi uspeo da je ubedi da izađe u grad, među svet, uvek je tražila da sednu u neki ćošak i da sa strane posmatraju šta se dešava. Sanja je sasvim drugčija, ona voli da bude u centru pažnje jer blista gde god da odu. I nikad ga ne vuče za rukav, mrmljajući kroz nos, dokle će on biti u ovoj gužvi. Hajde da krenemo. Dakle, stali smo kada ova bivša devojka pita dokle ćemo biti u gužvi, hajde da krenemo. Ima je osjećaj da ona bez njega ne bi uspela da uspostavi nikakav kontakt sa ljudima oko sebe. A ako bi ga i uspostavila, onda ne bi znala kako da ga sačuva. Čak i kad izvuče nos između stranica knjiga, onda ga smesti ispred računara ili TV ekrana. I nikad ne bira neki muzički program, nešto što opušta, nego sluša vesti. Shvativši da i on gleda u ekran na kome se emituju vesti, brzo dohvati daljinac i htede da nađe neku muziku ili sport kad začu glas. Ja sam tvoj genije. Pronašla sam sjajan trosed, dvosed i fotelju i još daju na čekove. Ako bismo napravili punomoć na tvoj tekući, ja bih u buduće mogla sama to da odradim, da ti ne moraš da se gnjaviš sa ispisivanjem čekova. I tako ćemo se venčati, pa sam mislila, da, može. Goran podiže glavu i ostade u tom položaju. Šta ti to? Sanja napravi nekoliko koraka do kraja sobe, okrenu se sa raširenim rukama kao što to rade manekenke na pistama i zaustavi se tik pored njegovih kolena. Zar nisu strava čizmica i kožna minica? Nisam mogla da odolim. Kroz providnu do prskanja napetu tkaninu čarapa, bela koža njenih butina je izgledala još belja, naspram crnog velura sa utisnutim desenom leopardovih šara. On oseti kako mu se penje krv u glavu i kako njena ruka nalazi njegovu, polako prislanja celu širinu dlana na tu glatku zaobljenu površinu, pomerajući je prema unutrašnjem delu, gde mu je nadlanicu već zarobljavala druga butina. Posle leža u krevetu i zadovoljno razmišljao. Sanja je san snova za svakog muškarca. Nije slučajno što je dobila takvo ime. Ima predivno telo i uvek je raspoložena za seks. Ne pravi mistifikaciju od toga kao Maja. Istina, i sa Majom je bilo lepo, ali mnogo ređe. Ona je morala da bude u posebnom raspoloženju i čekala je trenutak kada će i on biti tako raspoložen. Htela je da uvek sve bude savršeno ili nikako.
Sanja nije ni izbliza tako komplikovana i ostavlja mu dovoljno mesta u krevetu. Okrene se na svoju stranu i odmah zaspi, a on može komotno da se baškari. Opušten, ispražnjen i zadovoljan. Zašto onda ne može da spava? Zora je osvanula naglo, kao da je neko jednim trzajem urolao crnu zavesu noći. Uvek mu se to dešava kad ne može da zaspi. Prevrće se po krevetu svu noć i onda kad telo konačno pronađe pravi položaj i prispava mu se, odjednom svane. Dobro, barem je petak, još samo ovaj dan pa dolazi vikend. Ustaje iz kreveta, nečujno otvara i zatvara vrata spavaće sobe da ne probudi Sanju, obavlja jutarnju toaletu i silazi ispred zgrade do kola. Dok okreće ključ u bravi, pogled mu slučajno skrenu prema kontejnerima i film se vrati sam od sebe. Nećeš verovati šta sam videla juče. Šta? Onaj mladić iz drugog ulaza, sećaš se, instalirao mi AVG zaštitu na računar pre mesec dana. Sećam se šta je s njim. On je prišao je onom kontejneru sa plavim poklopcem na kome piše papir, zavukao ruku unutra, izvukao politiku, pogledao datum, a potom je stavio pod mišku i pošao prema drugom ulazu u svoj stan da je pročita. I? Šta i? Nadam se da nisi odlučila da ga okupaš i usvojiš kao Frenkija. Nije smešno, Gorane, nije smešno. Da si samo video te pokrete, on se uopšte nije obazirao da li ga neko vidi. Ponašao se savršeno normalno, kao da kupuje novine u trafici. Verovatno to radi svaki dan. Zar je normalno da intelektualci kopaju po smeću? Da bilo koji čovek kopa po smeću? Treba otići odavde, treba otići. Treba se skloniti dok smo još donekle normalni. Setio se kako je odigla jednu stranu njegove jakne, zavukla glavu unutra i pokrila lice obema stranama. Kad bi obuzelo takvo raspoloženje, pomagala je samo jedna stvar, da se ušanče u njegov zagrljaj i zamišlja da je nedostupna za ceo svet oko nje. Obučeni bi legli na krevet i ćutali. Ona nije dalje objašnjavala, a on nije pitao. Nekako se baš dobro osjeća u tim trenucima, smireno, kao da su njihova uporedna ćutanja oticala negde u nepregledni basen vremena, ali nikad tako daleko da ne bi u nekoj tački bliske budućnosti stigla jedno do drugog i dodirnula se. Dok se penja u stepenice, pomisli kako je on jedini muškarac na svetu koga kontejneri sa smećem podsjećaju na bivšu devojku. U stvari više ne mora da gleda stvari koje ga nerviraju, da sluša vesti i prati dešavanja na političkoj sceni. Maja ga je zarazila svojom opsednutošću politikom i drugim stvarima koje se nje ne tiču. Tako je on mislio. Ona je tvrdila da je se itekako tiču, jer živi ovde, a ne na Marsu. I plata je bila mala, a ona, umesto da potraži bolji posao, trošila je vreme na saradnju sa nekom nevladinom organizacijom, nije zapamtio kako se zove, jer ga je sve to nepotrebno opterećivalo. Pravila je grozne fotografije za neke iste takve novine. Pa on sada može da okrene glavu od svega toga i posveti se lepim stvarima, lepršavim. Jer Sanja je lepršala kroz život, dok je Maja klipsala, povijena po tuđim teretom nalik na brdsko magare. A jedna mnogo lepa slika ga je sačekala kad je otvorio vrata stana. Bilo je već blizu 11, imali su neke goste koje je vodio da im pokaže potencijalne lokale za poslovnice njihove banke. Posle su otišli na večeru i naručili roštilj. Njemu se jelo nešto kašikom, ali nije imalo smisla da bude izuzetak, pa i sam naručio isto. Sad se osjećao kao da je jeo kamenje. Sanja je sedela na kauču i gledala svoju seriju. A on je gledao Sanju. Zavaljena u poluležećem položaju, mnogo blago povijenih u kolenima, među jastučićima sa motivima arabeski, i sama je izgledala kao neki dražesni lik iz 1001 noći. Ćao, nemoj da prekidaš, sam ću spremiti nešto da pojedem. Srce, si imaš supicu od ručka u frižideru. Uključio je plin, podgrejao supu, pojeo 2-3 kašike i prosvojio u toalet. Nije mu prijala. Nije stvar u tome da Sanja loše kuva,
nego s njim nešto nije u redu. Sve češće se dešava da mu ne prija hrana. Oprao je tanjer i kašiku, obrisao se doper suvom krpom da se ne hvata kamenac i krenuo prema spavaćoj sobi. Sustigao ga je umor napornog dana i nesanica od prethodne noći, pa imao ambiciju jedino da se ispruži preko kreveta i zaspi. Sivkasti svetlosni otpaci sa ekrana na trenutak mu privukoše pogled i on priđe kauču. Mora da se nešto važno dešavalo sa one strane, jer je sada sedela nagnuta unapred prema televizoru, živo prateći šarene slike događaja, dok je u rukama stezala daljinski upravljač. Učini mu se da liči na zanesenu devojčicu okupiranu strahom da će joj neko uzeti igračku. Priđe sa strane i nežno i obazrivo i utisnu poljubac u ono mekano ulegnuće gde se završava vrat i počinje rame. Samo jedan poljubac u prolazu, nevin i tih. Onda se desilo. Sitne dlačice na krajevima slušnog živca prvo zatreperiše, a potom se naglo zaustaviše. Jedan glas, nimalo nalik na onaj koji je očekivao, izgovorio je reči koje trenutno ukočiše i njih i nerv. Sve je na trenutak zablokirano stalo. Ne davi me bre, kasnije ćemo to odraditi. Njegov glas je ponovio sa nevericom. Šta si rekla, šta ćemo? O, srculence, pa ljubim te, sačekaj da se serija završi, posle ću biti tvoja i radit ćemo što god hoćeš. Sve što zamisliš. Sve što zamisli. Ali on uopšte nije u stanju da misli. Odjednom se rasanio i nepovratno razbudio. Taj drugi glas zazvuča poznato. Slušao ga je svakog dana, no sad ga je čuo na drugačiji način. Jedna primesa mu je bila oduzeta, a druga se užljebila na njeno mesto sa takvom preciznošću, kao i da je oduvek i pripadala tamo. Lišen istinske emocije, koju je sve do tog trenutka mislio da prepoznaje u njemu, glas je dobio izveštačenu sladunjavost koja namah izazva mučninu i gađenje. Prva svesna misao koja se izborila za prepoznavanje u njegovoj glavi nije bila novost. Ništa novo, nego nešto od pre. Rečenica koju je on rekao Maji, ili Maja njemu, ne može sad da se seti, ali glasila je otprilike: pitanje je samo šta je ono što čovek ne bi mogao da podnese. Pokrio je sklopljene oči rukama, samo da se što dalje izmakne od ovog mesta, i počeo kao iz bunara da vadi iz pamćenja reči njihovog poslednjeg razgovora. Zašto da žurimo? Brak je nešto što traje do kraja života. Jesi ti siguran da je ovo sa nama prava stvar? Šta ako jedno od nas godinu ili dve nakon venčanja sretne neku osobu i tek tada shvati da je našao pravu stvar? A šta si navalila prava stvar, pa prava stvar? Nije to tako? Kako? Isključivo. Ti sve posmatraš isključivo, apsolutno. Šta to znači? Da nije sve crno-belo. Ima puno sivih nijansi i one nisu tako loše. Možda ima više osoba za koje se može reći da bi to mogla da ispadne prava stvar. Pitanje je samo koju osobinu onog drugog čovek ne bi mogao da podnese, preko čega ne bi mogao da pređe. Dakle, ipak je on bio taj koji je izgovorio te reči. U onom trenutku nije razmišljao koja je to osobina preko koje ne bi mogao da pređe, ali sad je znao i bio siguran, apsolutno siguran, zato što je to nešto nepodnošljivo upravo video svojim očima i čuo svojim ušima. Sad kad je nekako uspeo da definiše problem, bilo mu je lakše. Ne lakše, nego manje teško. Samo da svane. Jedva je dočekao jutro da može da izađe iz stana. Trebalo mu je vazduh. Dobro da je subota pa ne mora na posao. Sad mu je neophodno samo da prošeta da izbistri mozak. Krenuo je prema parku. Ispred zašiljenih polugolih grana spori vetar je blago lelujao srebrnkasti plavi balon u obliku ribe, crveni u obliku srca i nekoliko okruglih u ljubičastim i zelenim bojama. Tanke niti uzica susretale su se u ruci starijeg čoveka u pohabanom mantilu i prašnjavim cipelama sa tragovima skorelog blata.
Jedan dečak je čežnjivo posmatrao balone u slatkom naporu da od toliko lepote izabere samo jedan. Goran ga pogleda sa razumevanjem. Lakoća koja ga je privukla Sanji bila je od one vrste koju osjeća dete, privučeno lakoćom balona živih boja. Još malo je prošetao, a potom seo na klupu. Vazduh je bio zagušljiv od čestica prašine nakupljenih među suvim lišćem. Verovatno ga zato golica u nozdravama ili je možda, nije se usudio da dovrši misao. Čiha! Jedna dlakava glava se malo izdigla, naslonila vrat uz njegovo koleno i udobno smestila četvorougavnu njušku u njegovo krilo. Hej, gde si, buvaro? Obema rukama je počeo da ga češka po leđima i ispod ušiju, onako kako je Maja uvek radila, ali pas se nije ni pomerio. Ostao u onom istom položaju. Daj da vidim taj rep, šta je? Nećeš nijednom da mahneš. Pre si mlatarao repom ko perjanicom, a sad ništa. U poverenju da ja imam rep, mahao bih od sreće što te vidim. Gde ti je gazdarica? Okretao se levo i desno, tražeći Maju, ali uspeo je da naiđe samo na narogušeno lice njene mlađe sestre. Ovde više nije. Otišla je u Austriju. Maja, u Austriju. Ponudili su je posao za duplo veću platu nego ovde. Znam da su joj nudili posao, ali odbila ih je. Kad se predomislila? A šta ti misliš kad? Onda kad si se ti verio. Ali šta radi tamo samo po ceo dan? Je li to trik pitanje? Ne, nije trik pitanje. Ma nema veze, odgovorit ću. Još uvek solira, kaže da joj ne pada na pamet da započne novu vezu. Piše mi patosirana pisma, znaš Maju. Otprilike ono kao ubija se od posla po ceo dan, a retke trenutke predaha koristi da neometano roni suze za tobom i ovom sjebanom zemljom. Nemam blago pojma zašto. Kad ja skupim dženge da zdimim preko, neću se okrenuti ni jedan jedini put. Ko u onom filmu ne okreće se sine. I odavde, iz ovog mesta, me gledaju dva pisca koja su od kapitalnog značaja za srpsku književnost, a boga mi i za moje uopšte bavljenje i književnošću i književnom kritikom. Jedan je Laza Kostić, a drugi je Veljko Petrović. I pominjem ih zato što je Laza Kostić verovatno imao najveći nesporazum sa srpskim kritičarima ikada, koji je postojao, jer su tri najveća kritičara bila potpuno protiv njega i on je u stvari generacijski i poetički bio u sukobu ni manje ni više nego sa Skerlićem, Bogdanom Popovićem i Nedićem. A s druge strane, jedan od naših najvećih pripovedača, svakako pet najvećih koji smo imali u ovom jeziku, Veljko Petrović, je trebao da čeka decenije i decenije dok mu se knjiga pojavi u kolu Srpske književne zadruge, samo zato što nije napisao ni jedan roman, nego je pisao samo priče i napisao izvanredne priče. Vjerojatno uz Andrića niko nema bolju selekciju priča do on. Ali evo, oni nas sad gledaju, pa sad trebalo bi u tom nekom duhu i nesporazumu i sporazumu da govorimo o ovoj knjizi. Ja bih rekao da je do poznanstva sa književnošću Nade Dušanić u mom slučaju došlo na najlepši, a i neobičan način. Naime, svojevremeno mi se ona obratila pismom, kad sam bio urednik u Narodnoj knjizi, i pitala me da li sam slučajno pročitao njenu prvu zbirku priča koju je objavila Narodna knjiga. Ali ja nisam tu knjigu pročitao, jer nisam bio urednik te knjige, nego je bio moj kolega urednik. I rekao sam da nisam, i ona je me zamolila da pročitam da bi joj rekao svoje mišljenje, ali iskreno. Tako da sam ja pročitao tu knjigu i knjiga mi se neobično dopala i tim više mi je to bilo začuđujuće što o Nadi Dušanić do te knjige priča apsolutno ništa nisam znao. Nisam znao ni da postoji, a ne da neko piše tako fine priče na te neke, da kažem, intimne teme. I pošto smo se tu na neki način našli na istoj književnoj žici, onda sam ja postao njen urednik i neke naredne njene knjige i jednu zbirku priča i roman sam uredio u Narodnoj knjizi. Kakve su bile konsekvence, to je druga stvar. Mislim da smo i Nada i ja više očekivali u javnosti jednostavno tih knjiga, da će oni proći bolje, jer su to zasluživale, pogotovo roman, svojim kvalitetom, ali iz raznoraznih razloga koji se često ne tiču estetike, nego se tiču nekih drugih stvari, kao što i u životima Nadinih junaka nije često bitno to što oni žele i što mogu, nego nešto drugo što im preusmerava živote, nije u suštini naišle te njene knjige na pravu odgovarajuću kritičku recepciju. Verujem da su te knjige bile čitane i da su ne samo u Somboru, nego
i mnogim drugim gradovima po bibliotekama uzimane i čitane, zato što nam upravo ovakve knjige ozbiljno pisanih intimističkih priča nedostaju u našoj književnosti i mi već dugo nemamo takve pisce. Kao što znate, većina žena se danas zadovoljava, žena spisatelje se zadovoljava pisanjem te frivolne, ležerne, popularne, bestsellerske književnosti, a muškarci se bave nekim drugim temama koje smatraju da su važnije ili desmistifikuju istoriju ili se bore sa nekakvim ideologijama ili se bore sa fikcijama i tako dalje i vrlo malo njih u stvari piše ovakvu prozu koja se piše svud u svetu i koju pišu i najveći svetski pisci. Upravo ovakve priče pisao recimo jedan John Updike, upravo ovakve priče pisao recimo jedan Ian McEwan, govorim samo muška imena, zato što kod nas pisci, muškarci su uglavnom i klone pisanja ovakvih priča, ali evo, Nada i neke druge njene koleginice pokušavaju da i tu priču u stvari na neki način učvrste u našoj književnosti. Sad, influenca i jedan fini podnaslov, to su priče o dodirima i mislim da ništa bolje ne određuje nego ovaj podnaslov, u stvari namere naše spisateljice. Ona pre svega u vrlo dobro komponovanoj knjizi, čiji sa 4 ciklusa veoma i pažljivo razlikuju i formalno i suštinski i po sadržinama, pokušava da govori o dodirima, u stvari da označi kako one dodire koji su stvarni telesni kontakti, znači kad ruka dotakne ruku, tuđu ruku, slučajnog prolaznika ili nekog ko ti je mnogo drag, ali s druge strane i onih dodira u stvari koji su recimo metaforički, dodir sa nekim, da kažem, problemom, dodir sa nekakvim bićem, ali dodir na daljinu, dodir preko ideja, dodir preko određene emocije i tako dalje. I u svim pričama se u stvari govori o tom. Kad sam dobio poštom ovu knjigu, ja sam bio onako prelistao i na kraju sam video bibliografiju knjiga koje imaju korespondencije sa ovim pričama, tako sam ja to tad razumeo. I na svoje veliko čuđenje video sam uz knjigu recimo Michaela Cunninghama, video sam čitav jedan niz knjiga Virginia Woolf i pitao sam se da li je Nada stvarno morala sve ove tekstove Virginia Woolf i sve knjige da navede. Zato što sam mislio da se to odnosi na celu knjigu. Ali posle kad sam knjigu pročitao, video sam da se taj spisak u stvari literatura odnosi pre svega na završni deo ove knjige, to je jedan esej koji je Nada napisala i koji je posvećen vrlo izazovnoj i biografiji i stvaralaštvu Virginia Woolf. I sve te knjige koje su tu navedene, kao što su Cunninghamovi sati, jedan od najboljih modernih romana u svetu koji je napisan poslednjih 20 godina, i svi ti knjige eseja i romani i Virginia Woolf, u stvari, oni se tiču pre svega tog eseja, znači koje je Nada Dušanić posvetila u stvari samom liku Virginia Woolf, njenom životu, njenoj biografiji i s druge strane njenim nekim životnim i književnim i estetičkim i svim drugim i egzistencijalnim idejama. Tako da, u stvari, sam prelom knjige pomalo zavodi, ali posle kad čovjek uđe i kad je pažljivo pročita, vidi se da je to sve u vezi. Ono drugo što je vrlo interesantno, to je da 10 priča u ovoj knjizi ima fusnote ispred prve strane i vi u fusnoti saznajete da je ta priča nagrađena na određenom konkursu. Dobila je prvu nagradu ili drugu nagradu, bila je u užem izboru, našla se u 3 najbolje priče i tako dalje. Znači, od 21 teksta u ovoj knjizi, u stvari, čak 10 je dobijalo nagrade ili se nalazilo u najužim izborima. Svako ko prati recimo te konkurse, prati te nagrade ili učestvuje u tim žirima, ja sam imao po ovoj evokaciji svoje kritičarske prilike da učestvujem, zna da je to stvarno ovako retko dostignuće. Zato što na neke konkurse stigne i 5000 priča, verovali ili ne, na neke stigne 800, na neke. Znači, u jednom tom čudu priča najčešće tročlani žiri se treba da čitaju sve to, da odrede najbolje i vidite, 10 puta se desilo u stvari da su se Nadine priče najčešće poslate pod šifrom, poslate anonim i tako dalje, našli u tim izborima. Čitali su ih veoma različiti ljudi, ti žiri su i ti konkursi bili veoma, veoma različiti. Tako da ćete ovde naći i 2 priče, recimo, koje su bile na konkursima za satiričnu ili humorističku priču. Kad pročitate ovu knjigu, vi ćete vidjeti da ovde nema mnogo satire i da nema ovde mnogo humora, ali Nada je isprobavala ove priče, a pokušavala i da dođe na neki način i do nekog čvršćeg mesta u javnosti i do toga da se više čuje za nju, tako što je slala na te konkurse i imala je uspeha, znači da na tim konkursima bude izabrana. Pa je čak prilagođavala i svoje priče žanru da bi mogla da vidi da li se može ogledati u tom žanru i da li to što napiše u žanru koji nije po vokaciji njen, u stvari može da proradi i da stekne pažnju nekih čitalaca koji su profesionalci. I to se zaista dešavalo, što je najčudesnije, njene priče su čak i na tim konkursima u stvari ulazile u najuže izbore ili dobijale nagradu. Želim to da kažem zato što u stvari to svedoči jednom visokom standardu pisanja ovih priča, jer su veoma različiti ljudi koji su bili u tim žirijima i za različite nagrade u stvari reagovali na ove priče.
Znači, oni su prepoznavali tu da te priče odskaču od proseka od onih 700-800 priča oko njih ili oko onih 400 i birali su je na osnovu šifre, pa su tek posle videli ko je to pisao i da li pisao. Verujem da neki članovi žirije i nisu čuli za Nadu Dušanić, pa su tim bili iznenađeniji dovršenosti ti priče i njihovoj vrednosti, a s druge strane neki su čuli pa nisu bili iznenađeni, nek ste onda rekli, zato je ovo ovako dobro. Tako da ja kao neka vrsta kritičkog svedoka ovde pred vama u ovoj lepoj sali mogu da kažem da sve priče koje su objavljene u ovoj knjizi su s pravom objavljene. Sve su one odlično napisane priče, sve su one priče pre svega za čitanje. Znači da ih čitate u samoći, da ih čitate u punoj koncentraciji, da pratite ono što se ovim pričama dešava, jer ako ste slušali pažljivo, mogli ste da vidite kako Nada Dušanić se vrlo fino nađenim, precizno nađenim detaljima menja situaciju, boji određeni karakter i određeni lik. Na osnovu samo jedne reči, u stvari, mi odjednom postajemo svesni karaktera nekog lika iz njene priče. Kad žena kaže svome mužu, budi strpljiv dok vidim seriju, kasnije ćemo to da odradimo. Taj glagol odraditi u toj, uslovno rečeno, potencijalno erotskoj situaciji, vrlo mnogo govore o njenom karakteru i govore o njenom odnosu prema muškarcu s kojim je u stvari u braku. I onda, ili u ljubavnoj vezi. Tako da, u stvari, na osnovu tih finih, malih znakova u pričama, a sve su priče takve, u stvari, možete da postignete kao čitaoci, ubeđen sam u to jedan odličan, u stvari, utisak u ovim pričama i da ih suštinski doživite. Verujem da i najbolji glumci kad bi ih čitali ne može da se postigne to što mi postižemo kao čitaoci u koncentraciji i u miru svoje sobe. Znači, ovo u suštini nisu priče koje ćemo da ponesemo na plažu i da čitamo, da se zabavimo tamo u buci, pod suncem, pod suncobranom i tako dalje, u nekoj ležavnoj situaciji. Ovo su priče koje zahtevaju, znači, punog čitaoca i čitaoca koji, u stvari, je u tokovima onoga što je najbolje u našoj književnosti i onoga jezika, najboljeg, rekao bih, ozbiljnog jezika kojim se u pripovedanju u srpskom jeziku poslednjih 110-120 godina operiše. Iako se Nada Dušanić u nekim pričama tačno čak poziva na određene pisce ili su oni na izvestan način povezani ili situacije u kojima se njeni junaci i junakinje nalaze povezani sa određenim piscima, ovo nisu priče koje su pretrpane literaturom. Znači, ponekad imate moto, ne znam, iz Virginia Woolf ili iz nekog drugog pisca i tako dalje, Andrića i već koga je Nada pomenula, ali to ne opterećuje priču. Nadi Dušanić je pre svega stalo, znači, do likova i do situacije, do neke vrste istraživanja, i tu je paralela prema Virginia Woolf vrlo interesantna, istraživanja psihologije likova i odnosa između muškaraca i žena, odnosa između polova. Znači, mogućnosti da se oni, muškarac i žena u određenoj vezi, ostvare kao celovite ličnosti. Šta utiče na to da iluzije jednog od dva učesnika ili troje učesnika u nekoj vezi u stvari pokleknu pred u stvari odnosom koji drugi lik ima prema njemu. Da li je to samo psihologija toga lika, da li je žena samo lošeg, lakog morala, pa onda na neki način uvodi muškarca u kriznu situaciju ili dovodi njihov brak u krizu, ili utiču i neki društveni fenomeni, recimo opšta kriza društva u kom se nalaze srpsko društvo u ovom trenutku, ili uopšte ono kretanje u svetu, uticaj medija na njihove živote, uticaj interneta i tako dalje i tako dalje. Znači, Nada se tu postavlja kao jedna vrsta istraživača. Ali ako ste čitali Virginiju Woolf i sad kad ste slušali Nadinu priču i ako ste čitali ranije Nadine knjige, vi znate, ili je to moje uverenje i možda moja iluzija, da u suštini između ta dva književna sveta ne postoje neki veliki dodiri. Virginia Woolf, pogotovo kad piše u svoje romane onim tehnikom toka svesti, veoma je udaljen od onoga čemu teži Nada Dušanić. Virginia Woolf teži u stvari da tom nekom magmom govorenja, ispovedne priče i tako dalje, nam prikaže jednu nerešivu situaciju i jednu enigmatičnu situaciju u životu svojih likova, kompleksnost i tako dalje. Nada Dušanić stremi nečem drugom, ona teži u stvari da bude jasna u suštini, da njena priča, da je sukob njenih likova, da njihovi odnosi između, recimo, ćerke, majke i devojčice, koje je ova baka, recimo, i tako dalje, da oni budu jasni, da se vide njihovi karakteri. Znači, Nada ne teži da nam jednom ekspresivnom, grubom, haotičnom scenom, kako se često dešava u romanu Toka svesti, prikaže stvarnost, nego ona u stvari jezikom, rekao bih, modernističke literature, visokog modernizma, pokušava da nam priča priču koja će nam biti jasna i koja će nam biti ubedljiva i kroz koju ćemo putujući prepoznati delove svog sveta i svetova ljudi koji se nalaze oko nas. Pa ćemo u nekoj situaciji prepoznati deo svoga braka i svoje životne priče, svojih opredeljenja, svojih pogrešnih dodira, svojih slučajnih dodira, svojih slučajnih ili namernih odluka i tako dalje.
čuli ste ovu priču o šarnim balonima, u jednom momentu je glavni junak ovih priča, ili jedan od 3 glavna junaka, možemo reći da se iz njegove perspektive pripoveda ova priča, u izboru između 2 žene, u stvari Sanje i Maje, izabrao je u stvari ovu Sanju jednostavno. Učinilo mu se da je ona na neki način verovatno modernija, da je ležernija, da je bliza nekom duhu ovoga vremena, da će s njom lakše da uspostavi tu ljubavnu vezu, da ona nije zahtevna, da nije komplikovana i tako dalje i tako dalje. Ali kako vreme ide i kako oni zajedno žive, njemu sve više u stvari nedostaje Maja. Na neki način, rekao bi, podsvesno on postaje svestan da je načinio grešku. Da je ona žena koja je bila zahtevnija, koja je bila kompleksnija ličnost, imala kompleksniju psihologiju i više je tražila od njega, u stvari više zasluživala njegovu pažnju, da je učinio pogrešan izbor. To mu se nekad učini tek kad se probudi od kreveta i kad se seti neke rečenice koju je izgovorila jedna ili druga, ili kad se seti neke scene. Ali kako se priča približava svojoj kulminaciji ili antiklimaksu, kako god hoćete, u stvari čini mi se da u njegovoj svesti sve više jača ta odluka, to uverenje. Pokazuje se na kraju ove priče da je u stvari nemoguće da on vrati tu odluku, nemoguće je da on ono što je život u koji je ušao, da sad ga vrati nazad i se vrati Maju, ona je napustila ovu zemlju, otišla iz ove zemlje i verovatno je da je među njima sve svršeno. Tako da kažem, koliko su ovo priče u suštini o dodirima, to su i priče u stvari o pogrešnim izborima, o mogućnosti pravog ili pogrešnog izbora. U situaciji u kojoj se ovde mnogo ljudi već našlo mnogo puta, mislim na starija lica stara kao moje, starija od mene i 10 godina mlađe, da smo bili u situaciji da vršimo te emotivne izbore i da smo birali na ovaj ili onaj način, opredeljujući se kao junaci knjige Influenca. I na neki način smo nekad bili u pravu, drugi put smo načinili veliku grešku i ta greška je posle 5 godina postala neispravljiva i onda u stvari više nema povratka nazad. Duško Radović je govorio da čovek mora da bude pametan samo u 2 trenutka svoga života. Jedan trenutak je kada bira školu koju će da završi, drugi je kada bira životnog partnera. I ako tad nisi bio pametan, onda moraš da se mučiš ceo život. Ili moraš da budeš pametan ceo život radeći to što nisi volao ili bivajući s tim koga nisi volao. Znači, samo su te 2 situacije. U takvim nekim situacijama se nalaze u stvari i junakinje i junaci ovih priča. Iako je Nada Dušanić spisateljica po vokaciji i po svemu, ona ovde na neki način ne drži stranu ženama i nije pristrasna, rekao bih ja to tako, kao Virginia Woolf i neke njene naslednice. Nada sa puno razumevanja piše i u muškarcima i muškarci se nalaze ponekad kao glavni junaci ovih priča, kao u ovoj priči i oni u stvari su ti koji pokušavaju da dođu do zaključka o tome da li je ono što su učinili u prošlosti ili su se učinili nedavno bila prava stvar ili nije. Ali neke priče su opet građene po drugom principu, sve nam to govorimo prvi 13 priča iz prvog ciklusa. Zato što su one posvećene ovim problemima. Ima jedna priča koja se, čini mi se, zove Kraj trijaloga, gde su glavne junakinje devojčica, majka i baka. I sad žena je opet učinila svoj izbor, rodila i devojčicu u braku u koji je otišla, ali je onda rešila da ne živi više s tim čovekom, razvela se i je vratila roditeljima. Sad, to su konsekvence iz kojih bih neki drugi pisac, bio žena ili muškarac, izveo određenu priču drugačijeg tipa nego što je Nada Dušanić izvela. Znači, on bi, recimo, izveo priču gde se žena kaje, gde razmišlja o svom pogrešnom izboru i tako dalje. Međutim, Nada Dušanić ne čini to. Mi u krštenim pričama, čak i ove male devojčice i majke, u suštini formiramo u sebi lik, aj tako da kažem, glavne junakinje, te koje je tražila razvod, koja je napustila svoj brak i koja se vratila roditeljima sa ćerkicom i u stvari čitava priča je posvećena vajanju, vrlo pažljivom psihološkom vajanju njenog lika. Jer devojčica ponovo mora da radi domaći sama, dok se majka njena doteruje, dugo provodi vremena u kupatilu i tako dalje, spremajući se za jedan izlaz. I hoće da izađe sa jednim svojim kolegom koji je vrlo moćan, koji ima, tako da kažem, potencijale velike u firmi i koji bi možda mogao da promeni njen život i njenu profesionalnu karijeru i ona se sprema. Kroz reči devojčice mi saznajemo da ona nije baš nešto naročito solidna majka, da ona nije u stvari posvećena svom detetu, nego je posvećena nekim drugim stvarima. Ali s druge strane, Nada Dušanić osvetljava nju i njen karakter iz pozicije majke i majka je nezadovoljna što ona provodi 2 sata u kupatilu kad dođe s posla i tako dalje i tako dalje, tako da kažem polako, što direktno iz njenih reči, što indirektno iz reči njene ćerkice, odnosno njene majke, mi stvaramo u stvari pred sobom jednu viziju lika te žene i na neki način to može biti jedna tipična žena našeg vremena.
Tipična žena koja radi u nekoj firmi u ovom času, koja radi u nekom informatičkom centru, koja je posvećena svojoj karijeri, koja zapušta svoju decu, koja zapušta odnose sa svojim roditeljima i tako dalje, zato što, recimo, želi da ima velikog uspeha i ne bira sredstva pri tom. I još nekoliko junakinja ovih priči nisu sklone baš biranju sredstava. Nisu sklone baš da im ruke budu sasvim čiste, nego su vrlo vole da u stvari posegnu pragmatični i za nekim stvarima koje možda nisu baš moralne, sa gledišta recimo moje generacije ili nekih prošlih generacija, ali možda sa gledišta njihovih generacija to potpuno normalno i tako i treba da bude u stvari. I tu ne postoji, verovatno neki mlad čitalac ili čitatelj kad bi rekli pa tu ne postoji ništa nemoralno. I treba u ovako surovom svetu i u ovako surovom životu tako da se ponaša. Ako se tako ne ponaša, propašće. Ostaće bez posla, ostaće bez prijatelja, ostaće bez ljubavnika i tako dalje, nego treba da birajući sredstva, kao u onom serijalu Survivor, a ima i jedna takva priča, znači treba jednostavno da postupi onako da dođe do određenog cilja po svaku cenu. Sutra će već ili kroz 5 godina sve to da bude zaboravljeno, neka njena drugarica koja je postupala drugačije će da bude na krajnjoj margini života, pitanje da će biti više živa. Dok će i ona sama zaboraviti taj svoj, recimo, moralni prekršaj, zaboravit će i cela njena okolina, možda će neka tek zlopamtilo da pamti i nikom ništa. Otprilike ovih 13 prvih priča se bave, znači, tim problemom dodira između ljudi, pre svega između muškaraca i žena, u tim heteroseksualnim vezama. Nema tu mnogo, recimo, erotike, nema tu mnogo nikakvih drugih stvari, malo se govori u kritici na korici ove knjige o tome, to su moderne priče koje se bave modernim životom, u suštini ljudi koji imaju negde između 25 i 40 godina. Znači, koji su u punom naponu životne snage, neki od njih imaju decu, neki od njih nemaju, ali u svakom slučaju to su ti neki, da kažem, odnosi između polova. I mislim da je tu jedan veliki umetnički ulog koji je Nada Dušanić uspostavila i vrlo ozbiljno napisala ove priče. Sa nekim od ovih junaka vi ćete doživjeti jednu vrstu empatije, a empatije zapamtit ćete neke likove, bit će vam dragi, poželit ćete se opet neka s njima družite, neki vam baš, Boga mi, neće biti dragi, što sve zavise od vaših etičkih pre svega stava. Ali ono što je važno, to je da s estetske tačke gledišta su sve ove priče vrlo funkcionalno, profesionalno, odlično napisane. I ja ne bih kao neka vrsta kritičara i dnevno kritičara, čak što sam već jedno 30-35 godina, ne bi imao primetbu uopšte na to. Neka je priča izvanredna, neka priča je manje uspešna, ali nema priča u kojima ima digresija, nema priča u kojima ima suviška, nema priča u kojima ima, recimo, nepotrebnih delova koji su, recimo, groteskni ili tako dalje, koji su opterećeni nekim, recimo, tehnološkim znanjima, mada se sva dešava i u naše vreme, faktički u naše doba i u našem svetu. Drugi krug ovih priča je posvećen, to su dve priče koje se dešavaju, verovali ili ne, a vi koji ste čitali Nadu Dušanić znate da je to u stvari deo njenog interesovanja, one su posvećene u stvari Drugom svetskom ratu, dešavaju se za vreme Drugog svetskog rata. Prva od ove dve priče bavi se 1939. godinom i situirana je u Sombor, bavi se u stvari dolaskom mađarskih fašista u Sombor, svim onim što se desilo i sudbinom jevrejskih porodica. Priča se iz dosta docnije perspektive kad jedna baka svojoj unuci prepričava ono što se njoj u životu dešavalo, kako je u suštini uspela da preživi pogrome, kako je uspela da preživi vrlo kritičnu situaciju po Jevreje i po sve druge ljude, tako dalje, tako da je to jedna izvanredna, uzbudljiva priča, snažna, po mom mišljenju jako dobro ispričana, koja nas seća na prethodni, recimo, roman Nade Dušanić, ali mislim da je stvarno u njoj postigla jedan od najlepših, najuspešnijih tekstova u ovoj knjizi. Druga priča će biti za mnogi čitaoci u stvari uzbudljivija, po mom mišljenju je ona manje vredna umetnički i ona se tiče jedne grupe ilegalaca koja negde 1943. u Beogradu u stvari vode najteži mogući rat, a to je rat koji se vodi po gradovima, pogotovo pod fašističkom, nacističkom silom kakva je bila Nemačka, pogotovo u Beogradu i tako dalje. Mnogo je teže biti ilegalac i boriti se protiv Nemaca na ulicama Beograda nego što je pobeći u šumu pa se boriti, i ono je teško, i ono je dramatično, i ono je u stvari vrlo, ali je teže u stvari u gradu suprotstavljati. I ovo je jedna priča o jednoj grupi ilegalaca, odnosima među njima, poverenja, nepoverenja, izdaje i tako dalje i tako dalje. Priča je u stvari toliko zanimljiva, na neki način dramatična, da bi mogao od nje da se napravi, ako ne celovečernji film, onda celovečernja drama, slična onim dramama koje smo nekad volili na televiziji Beograd da gledamo ponedeljkom. Ali, kažem, u nekom umetničkom smislu, ova prva priča koja se bavi jevrejskim problemom, holokaustom i tako dalje je gotovo antologijska priča i ja je dajem prednost. Zatim dolaze dve priče koje se bave u stvari iz različitih perspektiva sudbinom jedne glumice u srednjim godinama. Meni se čak čini da takva glumica s takvim imenom i postoji.
Tako da, da li je slučajno došlo do poklapanja imena, neću da ulazim u to, ali to čini priču na neki način zanimljivijom. U jednoj perspektivi ona se epistolarno pismom ispoveda dosta mlađem čoveku i govori o svom životu, o svojim zabludama, o svom životu. U drugoj priči, u stvari, imamo sasvim drugačiju priču o njenom partneru koji je pomalo neoprezno, pomalo rizično ušao u neku vrstu dužničkog ropstva i to onog ropstva koje je svud oko nas, gde se pozajmljuju pare od zelenaša koji tu u početku izlaze u susret, ali posle sve više i više stežu, terajte na vrlo rizične postupke, recimo trebaš da preneseš drogu iz Turske do Beograda i onda se rešavaš duga od 20-30 hiljada evra, ali nekim čudom baš na granici tebe zaustave s kolima i ti budeš uhapšen, pa ako je u Turskoj odlaziš na doživotnu robiju, ako je ovde vidjet ćeš šta ćeš uz pomoć advokata. Tako da je to jedna priča o našem vremenu, o svemu onom što se dešava tu po našim ulicama i u Somboru, i u Pančevu, i u Beogradu. I dolazimo do četvrtog dela ove knjige, bar što se to pripovedačkog dela tiče, njega čine 4 kratke priče, ali mikro priče u onom albaharijevskom smislu, znači to su priče koje imaju 20-ak redaka. Za mene je vrlo interesantno što su one, sem poslednje, urađene po jednom dijaloškom principu, gde ponovo u stvari se na neki način govori o suprotnostima i odnosu suprotnosti koje formiraju ili u stvari neku vrstu lirskog teksta, lirske proze na osnovu jedne vrste iluminacije pred očima čitaoca, a s druge strane ponekad opet govore o tom odnosu polova, pogledu na život, pogledu na seksualnost, pogledu na brak, ljubav i tako dalje. I ono što je najinteresantnije, možda je najbolja priča sačuvana za kraj, mislim od ovih kratkih priča, to je priča u kojoj se u stvari ta senzualnost ujedinjuje u jedan vrlo, vrlo kratak tekst nabijen značenjem i on u stvari je možda čak poenta čitave ove pripovedačke zbirke. Neko će, kao ja, videti taj tekst kao poentu, neko drugi će videti poentu u ovom eseju o Virginia Woolf, ali u svakom slučaju možda je taj tekst o Virginia Woolf mogao da bude i predgovor. Onda bi nas kroz neku vrstu vrta razmišljanja o Virginiji Woolf, u stvari Nada Dušanić uvela u svoj svet, koji u književnom smislu, u tematskom smislu se bavi sličnim problemima kojim se Woolfova bavila, ali pokušala da nam predočim da se bavi na jedan drugačiji način. Može se reći na način koji je bliži čitaocu, na način koji je bliži publici i kod nas i u svetu, nego svet Virginia Woolf, oko kog i dan danas kritičari i u anglistici, a i kod nas lome koplja i razmišljaju u stvari o njegovim književnim, estetičkim i drugim konsekvencama. U svakom slučaju, ovo je jedna vrlo izazovna knjiga. Mi smo danas u Srbiji u situaciji da gotovo više nemamo izdavače za ovakve knjige. Jer kad odete u Lagunu ili kad odete u Vulkan ili kad odete kod nekog drugog izdavača, bili vi afirmisan pisac ili bili pisac koji nije afirmisan, u stvari vi se vrlo brzo suočavate, ako ste pisac art književnosti kao što je Nada Dušanić, vi se vrlo suočavate sa odgovorom urednika koji kaže, nažalost, ova knjiga je suviše artistična za naše čitaoce, suviše je ozbiljna, suviše je zahtevna za čitaoca i vrate vam rukopis. A ako dođete kao novinar sa televizije bilo koje od ovih sa nacionalnom frekvencijom i donesete bilo kakav potpuno besmislen rukopis koji se bavi nekim frivolnim temama, odmah će biti objavljen za mesec, 2 dana u svu pompu i svu reklamu. Tako da smo mi jednostavno ostali bez onih izdavača koji su se zvali Prosveta, Nolit, Bix, Narodna knjiga i neki drugi izdavači, gde je bilo u stvari gnezdo za pojavljivanje upravo ovakvih knjiga. I nije slučajno što je Nada objavila veliki broj svojih knjiga upravo u Narodnoj knjizi, zato što je tamo u ediciji Alfa i u drugim edicijama bilo mesta za knjige umetničkih pisaca i spisateljica. Znači, bilo je tamo mesta i za ediciju Mega Hit, gde su se pojavljivale knjige široko čitane i sve te pisce koji su kod nas objavljivani u Mega Hitu u Narodnoj knjizi, vi sad čitate upravo u Laguni i u Vulkanu. Ali, s druge strane, mi smo, za razliku od njih, imali edicije gde su objavljivani naši najbolji pisci visoku književnost. Tako da se srpska književnost našla u dosta ovako, rekao bih, rizičnom prostoru i rizičnom vremenu da sve manje knjige koje puno daju i puno zahtevaju čitaoca mogu da budu objavljene. Eto, biblioteka u Somboru je našla mogućnosti da objavi ovu knjigu i ja im skidam kapu. Kao što vidite, ova knjiga izvanredno izgleda, možda se pojavi u svakom izlogu, ne samo u Srbiji, nego u bilo koji knjižari. U nju je uloženo ne samo mnogo talenta i znanja i sposobnosti Nade Dušanić, nego i svih onih koji su brinuli o lepoti ove knjige. Ona izgleda zaista izvanredno, tako da moći će da se kandiduje i za najviše nagrade koje mi imamo u književnosti, da se ne pojavi tamo kao neko ružno pače, pa da onda oni članovi onog žirija odmah baci tu knjigu, ajde, kaže, ovo je objavljeno.
tamo, ne znam, u Zrenjaninu ili objavljeno u Pančevu, vidi kako izgleda knjiga, neću ovo da čitam, nego ću vidjeti da ovo odmah ima dignitet, neko od tih članova žirije i čitao u prošlosti razne knjige, pa reći, Nada Dušanić je imala dobre romane, zaista i dobre zbirka priča, daj mi to da ozbiljno pročitamo. Tako da ćemo vidjeti kakve će dalje biti konsekvence ove jako lepo objavljene knjige i knjige vrlo vrednih priča. Ja bih samo rekao da u stvari Nada Dušanić se prihvatila jednog vrlo, u srpskoj književnosti i evropskim književnosti danas jednog vrlo rizičnog posla, znači posla da svoje čitaoce uznemirava, posla da svojim čitaocima ne podilazi pod kožu, posla da svoje čitaoce ne uljuljkuje nekim lepim pričama, nekim lažnim pričama i tako dalje, nego u stvari njena književnost je u velikoj meri i provokativna i traži od nas da kad pročitamo čitavu priču, da uporedimo određene scene ili određene likove sa svojim životom, slikovima i ljudima koji se kreću oko nas i da steknemo nekakva nova iskustva. Nekada je književnost, vi to znate, u stvari pre svega pripovedaštvo i služilo tome, da mi čujemo nečiju priču, pročitamo nečiju priču i da je uporedimo sa vlastitim iskustvom, sa našim pričama, sa priča koje smo doživeli ili s pričama koje smo pročitali već ranije. Danas je to sve manje slučaj, u stvari priče služe da se tek popuni vreme, da jedna preko druge idu i da se gube i da zaboravljamo šta smo juče čitali, tako da nam se dešava i nama profesionalnim čitaocima da uzmemo neku knjigu i da počnemo da je čitamo i onda vidimo, čekaj, pa ja sam ovo pre 6 meseci čitao, ovo ništa ne valja. Nismo zapamtili ni naslov, ni pisca, ni početne scene, tek nas podsete ove prve 2-3 strane da je to ono što stvarno ne valja. Sad, Nada Dušanić pripada ovoj grupi pisaca koji na sreću ima još u srpskoj književnosti u različitim generacijama, počeo, ne znam, od jednog Danila Nikolića, pa nadalje, ne znam, do Srđana Srdića, znači u tom jednom rasponu od 50-aka godina postoje pisci koji dalje drže do književnosti, koji drže do književnosti kao nekog mogućnosti ostvarivanja jednog višeg smisla koji će nas vratiti nekim osnovnim temeljnim pitanjima, ali kroz književnost, ne kroz filozofiju, ne kroz nauku, ne kroz neke bočne nauke, nego upravo kroz književnost. Čini mi se da su ta znanja, baš kad su subjektivna i najobjektivnija, i da uopšte slika o stvarnosti koju dobijamo uz pomoć književnosti, i to velike književnosti, je ona slika koju nam ništa drugo ne može nadoknaditi ni dati. Volimo mi filmove, volimo mi muziku, volimo slikarstvo, arhitekturu i tako dalje, ali čini se da je ipak temeljna književnost, temeljna umetnost književnost u stvari, da ona znanja koja dobijamo, iskustva i emocije iz književnosti, ništa drugo da nadomesti. Mislim da je Nada Dušanić, tako da kažem, vernik te ideje. Znači ona veruje da književnost mora da se bori za smisao i u ovom obesmišljenom svetu i u ovim svojim pričama, 20-ak priča, ona u svakoj priči to pokušava. U nekim od pričama ona postiže neke od najboljih tekstova koje je do sada napisala, u nekima u stvari postiže visok prosek, visoki profesionalni prosek i vi kad budete čitali ovu knjigu, siguran sam da ćete se složiti sa mnom ako je niste do sada pročitali, da ne postoji, to sam rekao i na početku, ni jedna priča koja nije zaslužila mesto u ovim koricama, koja nije zaslužila mesto da bude objavljena u letopisu Matice Srpske ili u Poljima ili u Koracima ili u Povelji, znači u poslednjim predstavnicima periodike kvalitetne koju mi danas imamo i koju možete verovatno da pročitate ovde u ovoj čitaonici. Ja bih želeo Nadi Dušanić da ona nastavi da piše ovakvu književnost, želeo bih da i dalje piše romane, jer se oba romana pokazala kao vrstan romansijer, ali da ne batali priču, jer mislim da je ipak priča onaj suštinski žanr srpske proze. Mi imamo dobre romansijere, dobre romane i jednu veliku istoriju romana od Jaše Ignjatovića na ovamo, ali na neki način najbolji naši prozni pisci su i dalje pripovedači. I mi kad mislimo na pripovedače, mi odmah krenemo od Laze Lazarevića, putujemo preko Bore Stankovića i Sime Matovolja, dolazimo do Crnjanskog i Andrića, ulazimo, ne znam, kod Kiša, stižemo, ne znam, do Albaharija i tako dalje i vidimo, to su naši najbolji pisci, to su pisci koji su pisali priče. Neki od njih su pisali i romane, ali u suštini su svi oni, pre svega, pripovedači. Tako da, poželao bih, kažem, Nadi da njena iduća, recimo, knjiga bude roman, ali da ona ne zapostavi ni umetnost priče, jer se pokazuje da ima ono što je najvažnije za priču. To nije škola, to nije ni iskustvo, nego to je pre svega talenat za oblik, znači talenat za osjećaj oblika priče. Jer ako nije puni takozvani optimalni oblik priče, priča ništa ne valja. Ona se ruši i rasipa i takvi priče možete da nađete i svake nedelje od prilike, recimo, možda nađete u Politici trenutno takve priče. Pošto nema urednika i pošto se priča uređuje kroz poštansko sanduče, onda u stvari takve priče možete čitati u Politici. A priče koje su kvalitetne, koje su dobre, možete naći u ovoj knjizi Influenca.